Molim vas. Na tebe mi se diže. I majke. Ozbiljno ti govorim. Ozbiljno, nije to. Zabacija, ozbiljno. Diže se. Zamisli kad bi onda došlo do Dodira, do Milkenja, do... Da, predigre. A molim vas, ja joj sam rekla da imam nekoga. Vi to razumete? Ali hoću ja malo, da ja malo uštekam. Šta ima veze? Nek, ako se naljuti, nek se naljuti. Kaži ja imam gdje, onda budi moja. Svi shvatate da ja imam nekoga, dok ovdje mi je stalo. Možemo da se družimo, ne možemo ništa preko toga da imamo. Nema Dodira, nema Poljaca, nema. Ne. A znaš što sam ja planirao? Kad se smrkne, da ja malo i prilegne, da ja malo i uštekam. Ali ne može! Da u kom jeziku da pričam? Ne može. Dupe i si sve! Ne znam šta si sve!